svaki krov nad glavom koji izgradimo ovde na Kosovu i Metohiji predstavlja simbol nove nade i ukazuje na obnovu života, ali i srpsko prisustvo i trajanje ovde u našoj južno-srpskoj pokrajini. Nikada se više nije gradilo i obnavljalo na Kosovu i Metohiju, nego upravo u ovo vreme, dakle, za vreme predsednika Aleksandra Vučića i direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića. Ja ću vas samo podsjetiti da od 2014. godine ukupno 1700 stambenih jedinica smo uspeli da izgradimo ovde na prostoru Kosova i Metohije. A gradit ćemo i još više da jednostavno svi naši ljudi koji ovde žive imaju zaista kvalitetan dom, kvalitetan život i da standard ljudi ovde se ni po čemu ne razlikuje od standarda naših ljudi u centralnoj Srbiji.